Evo, Meri, često vas viđemo na premijerama raznih filmova. Recite mi, generalno, večeras Ruski konzul, vi nekako pamtite i te 90. i 80. da kažemo, i kada je onako, pa i u to vreme se Rusija negde isticala i negde su je veličali, ali čini mi se da je danas to mnogo više prisutno. Pa normalno, to su naša braća po veri, možda Aha. i po krvi, mislim, to je normalno, mislim, sasvim je normalno, a Vuk je veličanstven čovjek, on je sjajan pisac i on mislim da treba dobije Nobelovu nagradu. Mislim, Aha. za svoja književna dela, da. Sudija, Ćao. Konzul. Ćao, pozdravim ovog gospodina mog. Ćao. Ma, mislim, konzul, da. Sudija, mislim, on je veličanstven. Možda je samo trebao da se bavi književnošću, jer je najbolji pisac svih vremena. Ja ga obožavam za sva vremena. Ja ga poznam između Narodnog pres centra, iz kluba književnika. Pre njegovih... Jeste, ali Meri, moram da vas pitam, kako je to bilo 90. godina sa političarima? Dakle, vi ste bili prisutni nekako, da kažem, u javnosti dosta, je li bilo neki... Pa ja sam bila malo... Bili ste jedno vreme, da kažemo. Jedno vreme u tim vodama, bila sam član Jugoslovenske levice, jer ja smatram da Vulin nije do kraja završio taj posao, Aha. da treba opet neka treća Jugoslavija da se osnuje. Teško je podeliti ljude na tri dela, izmešovati ih brakova. Da, jasno. Mislim, tako da znam, bilo je teško, nije možda da se jede. Eto, Danica Drašković je bila osnovala svoju fondaciju i pomagala je ljudima, a ljudi kažu da je ona loš čovjek i daži da nije tačno. Nije tačno. Nije tačno. Ja sam išla da pomožem da pakujem, ona je rekla, dođi sve što treba. Mislim, žena je pomogla svima kojima, ali nisu je dobro vratili, što je normalno. Jeste. Ali čekajte, sad mi reci jednu stvar. Vi ste bili, da kažemo, ako se dotaknemo i te javnosti, uopšte druženje sa poznatima i uopšte... Bilo je jako interesantan onaj moment kada ste vi završili u spotu pesme Lutka sa naslovne strane, je li tako? To je bila pesma koja je posvećena na neki način i vama, čini mi se. Pa, jeste. Tako se pisalo, sad ne znam. Pa jeste, na neki način, Bora neće da prizna, ali narod ne može da ubedi. Što Bora neće da prizna to? Pa zato što je Bora takav kakav je, on sam sebi kontrira, on je opozicija sam sebi, on je tako kako je živeo, evo sad se vidi, mislim, svašta je u životu radio, tako da Bora ko Bora, mislim. Ali narod ne može da ubedi. Ja kažem, Boro, zašto ljudima ne daš hrane? Narod misli da sam 100% ja i... Aha. A ti kaži koje sve su pomalo. Ma daj bre, misli. Ja, ali ne možeš da kažeš da nisam u spotu. Ja sam u spotu. Da. I to je 80% zbog toga me ljudi isto veću. A pomalo ne bih baš htela da bude 100% ta Lutka, jer je pomalo socijalna kategorija, tužna, Aha. drama je. Kako su vas nazivali 90-ih godina? Govorili su vam da ste i Lutka sa naslovne strane. Govorili Sex su... simbol, da sam Madonna. Da ste Madonna. Pa su vas nazivali neki onako dušebrižnici starletom. Pa su vam svašta govorili, znači i to. Čak su neki govorili da ste vi prva starleta Srbije. A neki danas kažu, to je bila Suzana Mančić. Pa neko kaže kao... Ne, ja im ne zavidim ni Suzani Mančić, ni Jelene Tisku, ni svim tim. Ja nisam starleta, ja sam uvijek imala svoje zanimljivo. Da. To je izvikano, kod nas starleta znači sponzoruša, pardon, sponzoruša i ta neka nemoralna žena. Da. Trebalo bi drugačije to da bude zvezda uspod, ali ne, ja nikad nisam bila. U to vreme starleta je imala, onako da kažemo, pozitivnije značenje zapravo žena pa koja dobro, je bila prisutna. Pa dobro, ali sad su totalno uništili to. Da. Mislim, pa i Marilyn Monroe je tako krenula. Jeste. Ali sad su totalno srozali s ovim reality programima. Sad ih imamo puno starleta zapravo. Ne, sad je i Miljana starleta, sad su sve te neke, nemaš pojma ni ko su. Pa ja sam se borila da uđem u jednoj emisiji koji išla uživo na RTS-u, da statiram, da bi dobila crvenu, mislim, teško je bilo ući. Da, u to vreme. RTS 1, 2, pa mislim, to, posle šovu otići neko za čorbom. Ja sam bila popularna u čitavoj Jugoslavi. Slovenci su učili srpski zbog mene, eto, opet smenjavala sam Slovenci. Da. Tako da, Bora
mi je govorio, ne, samo ti možda izneseš tu ulogu, ja sam bila i specijalni gost na prvom koncertu. Jeste. To je bila senzacija, svi su došli zbog mene, 2000 pošto ulaz, ono, klinci, ovako, kad sam izašla na scenu u prošetu, niko nije disao. Bože, ili moguće? Bez daha, klinci su ostali bez daha. Da. Tako da, kaže, samo ti to možeš, ti imaš personalitet. Ličnost, neko može da bude potpuno, pa onaj čuveni Ag Mary Morrell, ona bulgarna, nije. Pa neko može da se skine skroz goj da ne deluje bulgarno, znači moraš da imaš personalitet. Bora je, u stvari... Jeste, moraš da imaš neki stav i to da ličnost primete kada to uradiš, da imate živu zapravo. Da si ličnost, da ne deluješ jeftino, mislim šta je tu strašno skupnije. Ali, na samom snimanju Lutke, reditelj je hteo da me skine, nije bilo predviđeno da me skine i gornji deo brusa i sve. Ja sam na kraju ostala u donji veš. Aha, niste želeli? Rekla sam da se nosi gde me treba i da prekidam snimanje, nađite drugu. A je rekao, sad posle ovoga hoću da mi se poveća honorar kao svi članovi čovne. No, ja nisam mogli da naću gde da nađu. Mislim, sa onom numerom ja se ložem na tebe, nije bilo problema. Da, da, da. Ali, kad je hteo i ovo, to je pretarano, to ne piše u ugovoru, ajde. Prekidamo snimanje, nađi ti prilaz. Da, a jeste u kontaktu danas sa Borom, jer se čujete sa njim? Pa, ja sam ga videla posljednji put na atomskom skloništu i mene je njegov menadžer izveo na scenu. Ja sam kratko bila i pozdravila sam Bruna Langira, jer se poznamo od ranije. Da, da. Normalno, ja sve te muzičare poznam, ali ja nisam išla od ruke do ruku. Da. Mislim, ja se družila s iskuteri da me vide u svojoj blizini. Ali nije to baš tako. Mogla sam da ih poređam odavde do kopa. Sve onako. Mislim, oni muzičari su jeftina roba. Ne, nije. Muzičari jeftina. Pa nije mogo svako da izađe u tim krugima. A ja sam se bavila i novinarstvom, kolege. Da, da. U Leskovcu sam krenula i tako ja ulazim u taj svet. I znala sam gde ću ih naći. Šumatovac, legendarni. Da, da, da. Šumatovac i to. To je to. Ja sam tačno znala. A čekajte, ko je vama zapravo u to vreme bio konkurencija? Je li bilo konkurencije? Evo, pomenuli smo Suzanu Mančić, ne znam, ko je još bio, da kažemo, ko je bio prije, da kažemo, te lutkice koje su... Pa, pokušavala je neka Moni Kovačić, je pokušavala neka Slovenka. Neko je na nekom koncertu pokušao da se skidao se go, sa neki rocker, ne mogu se sjetim ko je to, ali ona se skidava go, na striptiz, pa ne, ne. Pa ne, ta Moni Kovačić je pokušavala. Pa ne, pa bilo je, najlepše žene iz Jugoslavije su... A ne, u pozitivnom smislu mislim da, bilo je žena koje su zaista bile lutkice prave, poput Suzane, poput mnogih koje su... Pa i Suzana je bila strava. Bile jako čekaj, fatalne. Što bi Suzana bila starleta kad zna da peva i da glumi? Ne mislim starleta tad u to vreme u lošem smislu, nego u pozitivnom smislu. Pa da, dobro, mislim. Ali ja sam, za mene su sva vrata bila otvorena, kakva policija, kakvi, jedno Tita nisam upoznala, da sam htela, mogla sam i Tita. Ali da vam kažem nešto, Vendi je uspela da zavede Šešelja. Pa lepa je bila. Jeste. Ali nije to iskoristila. Ona, pored Šešelja, ona je, ja mislim da je mogla i da sude da bude gospodin Šešelj. Ali ne vredi, njoj je Bog dao sam ovo mozg, bez ovo, mislim. Ali, kaže, mislim, Vendi je mogla bude gospođa Šešelj i da bude zaštićena i sve. A ne neki futboleri i to. Jel da? Pa ne, kažem, prelepa je bila prirodno. Dobro, lepa je žena i dan danas, Vendi je prelepa. Pa ne, sad piše i to dobro, mislim, nekako je, ali Šešelja je trebala da... pritvorio. Jel da? On je bio lud za njom, čini mi se. Tako sam nešto čuo. Ne, on je pametan čovjek. Ja ga poznajem iz istoriju Narodnog pres centra i u klubu Hižnik, kad su ga šatru hapsili, ono sloba, sve je to bio reality program. Mislim, Šešelj nije imao malo te ne pare za piće. Sedeli smo tamo u šop sobi, gde je samo mogla kafa da imotetirali su ga nekim pijani književnici i tako. Šešelj je prošao svašta, vozio se autobusom sa sinom. A samo mi recimo stvar, ko vam se udvarao tad u to vreme od poznatih i političara i sportista i to, i ko je bio tako lud za vama da je želeo da vas po svaku cenu osvoji, a da vi jednostavno tad u tom trenutku niste to primećivali, niste želeli zapravo da... Pa ja
imala čast da upoznam i Dragana Džajića, ali on je tad bio sa Ivonom Pluhjero i malo, možda su oni smatrali da... Je li vam se sviđao Džajić? Nije mi sam kao pojava, nego on je bio fascinantan kao ličnost. Da, da, da. I poznavati njega isto kao da poznaješ Tita. Mnoge su tada želele da ga osvoje. Ne, on je bio ličnost, on je omogućio da ja budem maskota. On je dan danas gospodin jedan veliki. Da, da. Maskota fudbalskog kluba Zvezda. Ja sam oblačila njihove dresove. I crnce sam oblačila. Pa to je bila senzacija. Pa crnci, zašto crnci? Pa zato što on bio fasciniran Peleo. I ja sam išla na tu foru. Kod mene je sve bilo osmišljeno. Ja sam tačno psihološki obrađivala te ljude i znala sam šta sada će proći. Ja, ako su mislili da sam samo imala ekstremitete, nisam. Ćao, pridu. Evo, čuti, pričam. Šta slikaš sam? Tako da ovaj Džajić, Žungul, to je trebalo da bude Slaviša Žungul, ali on se nije pokazao kao džentlemen. Ispo je pre meni veoma kvaran i rekla sam nikad sa fudbalerima, to su ljudi koji su pokvareni, mislim, iskompleksirani i pokušala sam da se otrgnem u njih i to, ali mogla sam, kažem, mogla sam, fudbaleri su tad bili ono, vi ste reprezentacija, bili tada, ono, kakvi. Vi ste danas mogli da budete ko zna gde. Da ste tad... Ne, da sam otišla sa Tinom Tarnom, sa njenim gitaristom koji me muvao, pokušali smo nešto, ali daljina, ajde, slikaj šta ti. Idi, ovi fotografi slavni su Sex magazina, idi. Peđa, Anitića. Dobar. Trebala sam da ode. Možda, ko zna, možda bi nešto napravila, možda i ne bi. Možda bi završila u nekom Belorobiju. U nekom dvorcu. Ne, u dvorcu možda, ali poznati Tinu Tarnu, upoznati Tinu Tarnu. Ovako su mi suze išle kad je ona umrla, nedavno umrla. U Švajcarskoj je umrla. Pa, Bubreg je njen čovjek s kojim je bilo, on je donirao Bubreg. I ipak nije mogla, dao je Bubreg, ali... Ja sam mislila, ako preživim sve to, da dođe ovdje da održi opušteni koncert, ali... E, njen gitarista, ja ne znam, možda je živ, još uvijek ne znam, Lenny McVisso. E, on je pokušavao da osvoji, bilo se ja zagrena, vodila sam u Disko Beogradu. Bilo sam ambasador svoje zemlje. Bravo. Po poznatim diskotekama, u to vreme Aquarius. A kako ste, samo još ovo da vas pitam, kako ste uspevali... Evo, aplauz. Dobili ste aplauz, Meri. Oni sebi aplaudiraju. Kako ste u to vreme uspeli da se odbranite od opasnih momaka? 90. su bile baš nezgodne godine. Pa oprezna sam bila, veoma oprezna. Moj advokat u to vreme dečko je zastupao Ljubu Zemunca. I on kaže, pa ti dok si čekala, to je bila skromna kancelarija, nije bilo. Evo, tu je bio Ljuba Zemunac. Ja uopšte, ja sam, jednostavno, to je prošlo nezapaženo. Onda, Žorž Stanković, u blizini sam stanovala, stalno je zvao da idem kod njega, prva ćevapnica u Beogradu, kod Katije. Ali oni su prema meni bili jako pažni i poštovali su me. To je jako važno. U Nani su dolazili likovi iz Čitulja. Nani. Da, da. To je u Nani, ne može svako da uđe. Prvo te pogledaju na ulazu, aha. Unuka jednog saveznog funkcionera neće da je puste. Samo sa mnom. Ono, gledaju kroz špilu kolo. Znači, ja sam bila viza iza takve. U mene su imali poverenja, jer ja se nisam drugirala, nisam pila, nisam bila problematična. Čekaj, Čatana je bio, čekaj, Lakonić, on u Nani, pa sve, da ne kažem face, a mene niko nije dirao, ja sam bila na distanci, nije me zanimao taj svet i ta vrsta. A i drugačije su vas gledali, poštovali su vas. Poštovali su me, znači to je dobro. Jako, dobro.